Viši sud u Beogradu izrekao je prvostepenu presudu kojom je zbog smrti male Anje Grahovac osuđen anesteziolog na 3 godine zatvora. Aleksandar Grahovac, otac Anje Grahovac, je gost našeg jutarnjeg programa. Dobro jutro vam želim, dobro nam došli. Sve se ovo desilo pre 10 godina i vi 10 godina čekate na ovo. Kako ste? Mislim, ovo otvaraju se stare rane iznova i iznova na svakom suđenju. Je ovo prva presuda? Prva, da. 10 godina do prve presude? Do prve presude. Zašto toliko je pravda? Pa ne znam ja da odgovorim na to. Tu su se menjali i sudije, znači ovo je 4. sudija. Zašto toliko traje, stvarno ne znam. Ali ovaj trenutak kada je izrečena prvostepena presuda, koliko je to negde vama značilo? Jeste vi od samog početka, koliko sam pratila u medijima, sumnjali da nešto nije bilo u redu sa anestezijom, je li tako? Jeste, od samog početka smo nas dvoje bili u stvari... Nije nam bilo jasno ceo taj proces zašto su ovo troje ljudi tu. Kako su uvezeni aparati, da li ilegalno, legalno... da li je poklon, da li je ovaj vlasnik klinike, suvlasnik klinike. Možda bi to trebalo da se vodi, možda neki drugi postupak, ali u vezi smrti Anje Grahovac jedino je moglo da bude odgovoran anestezijolog. Niko više. Osuđen je na 3 godine zatvora. Vi sad čekate odluku apelacijenog suda. Apelacijenog suda, da. Pa 3 godine neko misli malo, neko puno. Nama je bilo bitno da... Da neko bude kriv. Da bude kriv, da. Da ne bude naše dete mrtvo i kao nije ništa. Sad dalje 3 godine, 10 godina. Kako su gledale razne sudije tokom ovih 10 godina na vas? Na ceo slučaj. Ne, mislim sve to, izgubili ste ćerku, vi preko toga pokušavate... Pa znate šta da vam kažem, tu su i oni... Nisu imali razumevanje za vas, nego vi ste kao... Razumeju vaš bol, sve... Ali ništa se nije dešavalo. Obično u takvim slučajima niko na kraju ne bude kriv. Obično da, zato nam je bilo važno da se ovdje ispostavi da je neko kriv. A što se tiče sudija, ovo je klizav teren, inače. I za advokati, i za sudije. Lekari brane jedan drugog, naravno. Bilo je nekoliko slučajeva da su na kraju ipak svi oslobođeni, gde su roditelji pokušavali da isteraju neko... A to mi malo nije jasno, jer ovo je trajalo 10 godina. Sudija je u tome i posle 10 godina sad odlazi na apelacijni sud, gde će konačno odluku da donese neko ko nije upoznat sa tim slučajem. To mi malo nije baš... Čemu onda ovih 10 godina, ako to može sad da se menja? A zašto je menjala sudija? Zašto je... Pa kako, ko je prvi sudija bio Đojinčević? On čovjek nije reizabran. Kad je bio onaj reizbor, i on je samo jedno ročište i vodio. Posle jedan sudija je prešao na apelacijoni sud, pa je izabran novi, pa je onda ovaj prešao na nešto drugo. Kao da je nekom bilo interes da to zastari, da se to... Pa tako izgleda. I da izgubite volju da idete, da se sudite, da... Problem te volje jeste i ostala si nervoza u sudnici zadnjih 2-3 godine, već je svima bilo dosta. Jel da? Vi ste vam govorili da odustanete? Je vam neko pretio? Ne, nije. Evo jedna od retkih osuđujućih presuda za lekarsku treću. Retkih, da. Ne znam, Selica Mradović šta je bilo, ali ja mislim da isto apelacijni sud to posle vratio. Mnogi reakcije su bile, baš ovo što vi kažete, samo 3 godine. Vi uopšte ne razmišljate o tome da li je samo 3 ili samo ovoliko. Kad je sudija počeo da čita optužnicu, kad je rekao Stanoj Glišić kriv je, to je nama bilo dovoljno. Da je neko kriv. Da je neko kriv, da. Da je neko kriv. Se nije desilo samo od sebe, dete je otišlo zdravo. Pa ne može, da. Mislim da je sad slučaj, čitali smo po novinama. Kako se to desilo? To je bilo pre 10. Ništa, mi smo 3. mjesecu Anjinog života primetili. Ja sam primetio da ima neku tačicu u oku. Otišli smo na pregled u institut i utvrde da ima kataraktu. Čak nam je tad rečeno da će vjerojatno ostane bez vida na tom oku i tako dalje. Čujemo za ordinaciju Ilić, odemo tamo. Imali smo odličan odnos sa njima. I oni su nam objasnili da ne mora da ostane bez vida, da stoji šansa da se to operiše, ali još je bila malo. Posle 3 godine su nam rekli da misle da je došlo vreme. Mi smo pristali, naravno. Još je ona mene pitala, tata, hoćeš da mi sloniš ovu tačkicu? Kako ona videla na to okolo?
A ona je videla, ali slabo, i nosila je flaster na zdravom oku da bi ovo radilo, jer mozak ima tendenciju da isključi oko koje je slabije. Da. I onda je nosila taj flaster na zdravom oku i normalno je ona to podnosila sve. Vidjela je na to? Pa vidjela je, ali slabije, naravno. Nama su objasnili da se njoj, u stvari onaj centar, ona vidi samo ovako sa strane, pa je morala stalno da se okreće. Da namješta, da. E, kad se izvadi ta katarakta i kad se stavi to s očivo, ona bi vidjela normalno. I odemo na operaciju. I tamo su rekli da je to rutinska operacija, da se to radi. Šta su onda? Pa dobro, na deci nije... Da je to opasno. Pa ne, ovdje je problem anestezije bio što se tiče oftalmološke intervencije. To je sve u redu. Jedina greška je mogla bude da ostane bez oka. To je vrh bio. Ali taj deo operacije je određen dobro. To je radio pokojni doktor Bora Mitrović. Teo bi da istakne veliko žaljenje naše zbog njegove smrti. To je vrhunski stručnjak, mlad. On je posle... Nije više ni radio posle toga. To je njemu sigurno teško jako palo. Da, i ovi napisi u novinama bili su to neki lekari ubice, pa ono, malo prejake reči neki. Znači, stavili su sve u isti... To nikad naše reči nisu. Da, stavili su sve u isti koš, jel tako? Da. Tabloidi su optuživali sve lekare da su svi krivi, da su... Tako da nam je stvarno žao zbog toga. Kako si zakomplikovao situaciju? Ništa, mi smo sedeli dole, čekali. Ishod operacije. Jeste, prošlo je sat i po, izašao je. Doktor Ilić rekao, kaže, operacija je uspešno obavljena, čekamo da se probudi. Onda se pojavi doktor Milutinović, on je čovjek samo bio tu, ja nju ni vidio nikad. Nekad nas je on pitao da li smo imali teškoća nekad u porodici sa buđenjem iz anestezije. Vi ste vidjeli da nešto... Nešto nije dobro. I onda posle 2-3 sata već mi insistirali da... Pa su nam rekli da se ne budi, ali kao ima neke pokrete. Dete treba da krene da vadi tubus, to je znak da se budi. Sad smo znali već da nešto ne valja, nismo znali da toliko ne valja baš. E onda su izašli, doktor Jelić je rekao, morat ćemo pozovemo instituta nekog. Došao je doktor Mijovanović. On nam je došao tad rekao da je u blagoj komi. Mada kad smo stigli na institutu, rekli su nam da je Glasgow koma skor 5, što je praktično možda na smrt. I poslije te dve nedelje to je samo bilo vegetiranje, održavanje u životu. Organi počeli da otkazuju jedan pod jedan. Šta je analiza utvrdila? Da je zbog anestezije... Pa na VMA je utvrđeno da je došlo do nedostatka kiselnika u toku operacije. Da ona pa će umrla za vreme operacije? Pa ta možda na smrti naskupila tad. Za vreme operacije? Da. Ona je imala neki decerebracijni položaj, se to zove. To je znak da je mozak teško oštećen. Kad smo se čuli juče, evo, reći ću, mi smo se upoznali pre 20 godina, da, na jednom letovanju i tvoju suprugu i tebe. I juče smo se čuli i ja sam se tebi zahvalila što uopšte želiš da dođeš i da pričaš, a ti si rekao hvala vama što neko hoće da čuje našu priču. Ja mislim da je obaveza medija da čuje vašu priču i obaveza medija. Naravno, to nama mnogo znači. I nama je drago ako smo bar delićem učestvovali u nečemu što vama znači. Život se nastavio, imate dvoje dece od 9 i 6 godina, hvala Bogu. I budite zdravi i srećni, pozdravi cijelo svoje porodice. To je samo ljubav naša doprinela. Nama su čovjek rekli da vjerojatno nećemo moći više da imamo dece. Zbog stresa i svega, jel? Jeste. Eto, posle godinu dana se rodio Vuk. Ali ljubav nas je spasila i mene i nju uzajamna traje i danas, hvala Bogu. Eto to je. Hvala vam još jednom. Hvala vama pre svega. Hvala najljepše. Nastavljamo dalje.